Ksenija Tano iz Gomelja iz Belorusije i Slavica Angelova iz Strumice iz Makedonije na sceni. Kreće Ksenija Tano, pucaju ljubav, prva pesma, Jelena Karlevuše. Sram te bilo čovjek od dva metra, da ga pustim kao dete moli. Argumenti za i oni protiv, nevažno je uvek isto boli. Ne otimaj se, pusti da ti priđem, bar da te protresem za ramena. Ne ostavljaš me, ti me ludo voliš, ne postoji neka druga žena. Ne vredi, ne vredi, ne vredi, sve ti je od srca veće. Sezonu glasanja otvorio Dragan. To Ksenija, što bi rekao Bajaga, Gomelj, Lenjivirac. Hvala. Idemo dalje, odlazimo iz Gomelja, iz Belorusije i dolazimo do Strumice. To je mesto u Makedoniji, Slavica Angelova, peva pesma Aleksandre Kovač, Da te volim. Ona je u timu kod Đorđe Davida, koji daje instrukcije tamo šta treba da se radi. Ovde je Slavicina mama. Dobrodošli, kako ste? Odlično. I drugari. Ti si moja ljubavna pesma, moja prva misa. Kad me jutro probudi, ti si potreba i smisao. Ti si tim za koje od uvek i sve snage navija. Mnoge žene lude za tobom, a ti meni pripadaš. Da te volim malo je reći, ti si moj par po zvezdama. Ja ništa ne bi znala o sreći, da te još nisam pronašla, da te još nisam pronašla. Interesantna i kreacija i šminka. Ti si moja životna ljubav, neko ko me zagreba. Kad je hladno i svuda je tama, ti si svetlost jedina. I mada znam da ponekad sumnjaš iz nekih starih razloga, ti si posljednji na ovom svetu koga bih ikad istala. Da te volim malo je reći, ti si moj par po zvezdama. Ja ništa ne bi znala o sreći, da te još nisam pronašla. Ništa ne bi znala o sreći, da te još nisam pronašla. Hvala, bila je to Slavica, za sada je dobila jedan glas takođe od Dragana Stojkovića.
ponovo Ksenija Tanu iz Gomelja. Ugasi me, sad ne vidiš da korim. Smiri me, sad ne znaš šta se bojim. Upadili šest glasova. E, ako niste čuli dobro ovu pesmu, za gledalce koji ste kasnije uključili, repeticije Mater studiorum. Još jednom ista pesma. Ali u verziji Slavice Angelov. I drugi glas Seca. Povedi me, za tobom ću do kraja. Još dva glasa. Kako je dobro da vas imam. Kako je dobro da vas imam. Smiri me, onako kako znaš. Tako je. I imaš ruke koje govore. Ruke koje svire sve, tvojim očima je verujem. Povedi me, povedi me. Ugasi me. Još gore! Zar ne vidiš da gorim? Sviri me, zar ne znaš da se bojim? Da vidimo 6-6-6! Devojke, zapalile ste scenu! Bravo, bile ste sjajne! Evo, ovo je rezultat vašeg truda, rada i učinka ovde u okviru petog kruga. Bravo, čestitamo vam od srca. Pevale su Ksenija Tanju, već dobro poznata naša takmičarka Marijina predstavnica, znamo da dolazi iz Belorusije, i Slavica Angelova, strumice Makedonija. Đorđe, i te kako ponosan! Polupao je ovde scenografiju od skakanja, ali ništa manje nije skakao nego vas dve na sceni. Bravo! Dve šestice, znate da ovde moramo da idemo na preglasavanje. S tim što onaj kandidat, odnosno kandidatkinja, koja u ovom duelu izgubi, morat će da sačeka nekoliko parova. Tako je. Onog trenutka kad dođemo do... Petoro njih koji idu u baraž, tog trenutka je taj kandidat automatski i prošao. Ali, kažem, u ovom trenutku ipak moramo da idemo na preglasavanje, prema tome spremite se, pazite. Tri, četiri, sad! Ksenija, dakle, 4-2 i to je presudilo da ćemo ipak nju direktno nakon ovog pevanja
poslati u šesti krug, a Slavica će morati malo da sačeka, ali verujemo naravno da će se i to brzo dogoditi, ali eto možda sporijim putem. Ajde, da. Neka to tako bude. Ali da, ovo je zaista tesno bilo, ali evo čućemo sada i šta kažu. Recimo, krenut ću prvo od Svetlane. Pa ja smatram da su obe trebale direktno da odu, ali pravila nalažu drugačije, kako Saša kaže. Svetlana, faktički... Ali bilo bi mi žao da ne dobiješ podršku, jer je apsolutno zaslužuješ. Znala sam da će biti ovakav ishod, iskreno kažem. Ksenija je fenomenalna, ti si bila fenomenalna, čestitam obema. Zaista od srca. Sjajne ste bile obe. Pa, mislim, ako uzmemo i one prethodne dve emisije, ovo je 90 i nešto posto da faktički ćeš ići dalje, ali moramo samo sačekati. Ja ću u nekom trenutku da kažem kad se to desilo. Da čujem šta kaže Mili, izvoli Mili. Predivna dva kandidata, prepuno energije, pevanja puno, bila greškica koje se ne vide uopšte. Interesantno je bilo ovo dve interpretacije iste pesme. Ja sam tu dao prednost prvom kandidatu, jer toga što ona bila sigurnija nekako u toj drugoj pesmi, ali mislim da sigurno treba oboje da idu dalje. Dobro. Violeta? Svakako mi je žao što obe nisu otišle direktno, dve fantastične kandidatkinje, styling i kod jedne i kod druge je predobar. Volela bih da čujem, Ksenija, ko je tebi uradio styling? Ko te je obukao? Sanja Bobor. Sanja Bobor. Fenomenalno. Odakle, iz? Hvala puno. Iz Podgorice. A iz Podgorice. Fenomenalno. I kandidatkinja broj 2, isto ne znam i ko je tebe, znači izgledate... Hoćeš i ti da kažeš? Pa može. Ajde. Moja tetka je Elena Luka od Makedonije. Bravo. Izgledate kao ono na svetskoj sceni, svetske dve mlade zvezde. Pevački, fantastično. Šta je kod mene presudilo? Pretpostavila sam da će jedinica dobiti više glasova. Mislim da je bilo nerealno da bude sad 6-0, jer ste podjednako bile dobre. I meni se recimo kod kandidatkinje broj 2 baš dopala prva pesma. Dobro. Da čujem Snežana šta kaže, izvoli. Ovde imamo dokaz kako istu pesmu dva kandidata pevaju na različit način, a podjednako dobre. Tako je. Čestitam vam, cure, obema. Hvala. Govorimo o pesmi Parnog Valjka. Nijanse su samo presudile da dam kandidatkinji broj 1. Prosto nekako, obzirom da si iz druge države, bilo mi je uživanje, slušati te kako izgovaraš reči, kako vladaš, kako, i to sam nagradila, ali kada bi trebalo ono da kažem baš ne, bilo bi baš onako što bi rekao Saša, tesno, jer ste stvarno bile obe odlične. Dobro. Čestitam vam. Boske? Hvala puno. Pa mislim da je sve rečeno i to je to. Dobro. Ana? Ja sam čekala ove druge pesme da tu razrešim svoju dilemu. Ipak je Ksenija bila konkretnija u Gasi me kod Parnog Valjka za moj ukus i zato tebi Ksenija prednost. Da. Ali kad sve zaokružimo, zaista su obe kandidatkinje... Dve sjajne pevačice, to mislim ne treba se podlači, to je već rečeno. Tako je, dobro. Đole? Ja sam ponosan na tvoje pevačko umeće, Slavice. Ali beskreno ponosan i konačno sam opušteno gledao kad si krenula tu drugu pesmu, znao sam šta će da se desi. Ova starija generacija u koju ja spadam, verovatno se seća Zdenke Kovačiček. Ti imaš nešto od nje. Definitivno imaš taj nekakav nerv. Tako si i mala džepna Venera. Znači, potpuno si kao preslikana. Takve pevačice se rađaju jednom u 30-40 godina. Beskreno ti hvala. Mislim da upravo ovo što je Snežana rekla je krucijalna stvar za ove dve kandidatkinje. Mi smo u petom krugu, alal vam vera, obema na energiji, na umeću i na toj različitosti koja zapravo jedna drugu dopunjuje kad su dueli u pitanju. Ja sam uživao i u jednoj i u drugoj. Hvala. Maro? Pa manje više je sve rečeno, samo Đole, je li ja imam dozvolu da se obratim tvoje kandidatkinji? Ona se zove Slavica. Slavice, prvo ću se obratiti tebi brzo sa najboljom namerom jer pevaš maestralno. Ksenija je pevala prva i ja sam videla kako tebe obuzima lagano strah, panika, kako ću, šta ću, ona peva prva, u prednosti je, drži, ne boj se.
nikada nikoga, jer pevaš odlično. Izašla si na scenu i uhvatila te, malo počela da se trese. Ja vidim trese ti se taj abažur oko tebe. Ja kažem, može samo da se vrati. Vratila si se jako brzo, pevala si odlično. Nikada ne prezaj ni pred kim, ni zbog čega, ni nema tog razloga. Izađeš, pevaš svoju pesmu, to je tvoja pesma, tu pesmu niko nije pevao pre tebe. Kraj priče. Ksenija, bila si odlična. Ispravili smo sve iz prethodnog kruga. Bravo, bravo care. Bravo devojke, bravo. Bravo. Ksenija, naravno, od srca čestitamo. Verujem, Slavici, da ti je ovaj Marin komentar mnogo značio. Sigurna sam da bi ti nešto tako i Đorđe slično rekao. I mi smo to primetili, tako da samo hrabro. Tebi je zaista mesto u narednom krugu, ako ne i dalje, ali nije na meni da o tome sudim. Želje su jedno, ono kako će biti, vidjet ćemo u zavisnosti toga šta vas da budete činile u nastavku takmičenja. A mi idemo sada na naredni takmičarski par.